Pre svega želela bih da vas pozdravim u ime generalnog direktora Vladimira Ilića, koji vam se izvinjava što danas nije sa vama zbog neodložnih obaveza. Čestitam vam na vašim izvrsnim rezultatima i naravno da kao i svake godine podržavamo i verujemo vama i eto kao što ste dokazali vašim rezultatima. Verujemo u vas, verujemo da ste vi najbolji deo ovog grada i najbolji deo, slobodno mogu da kažem, ovog društva, kao što verujemo i u budućnost naše kompanije i zato tvrdim da samo zajedno možemo da učestvujemo u kreiranju bolje i kvalitetnije budućnosti. Još jednom vam čestitam.